Kaži, Mico, kaži. Je se tako vozi? Je se tako vozi? Šta sam vozio, bre? Izvoli. Zašto? Šta sam ti radio? Zato što žurim. Dete mi je bolesno. Pričaš što mi sviraš? Ne pričam. Ja sam snimao azilante. Znaš, držao sam telefon. Ja nisam ušte vozio sam normalno. Išao sam 30 na sat. Ne dozvolim 30 na sat. Sveću. Uči malo da voziš. Ne možeš nervozna da budeš. Znaš? Nije, nisam ja tebi nikakav prekršaj napravio. Sam te ugrozio. Ne možeš bahato se ponašaš. Nisam bahato, da sviraš. Samo ti sviram. Ne možeš da sviraš nikom. Imam snimljeno sve. Znači, ponašla se, obilazila se na punoj, za to ti ode dozvola. Zovi Muriju sada, ja nisam ili me izbriši odmah, sklonjaj mi se, razguli. Nisam protiv žena, ne diram žene, molim te, ostavi me na miru, ovo nije moj auto, neću probleme. Hoćeš da zovem policiju? Odmah, ja sad. Ja sam žena policajca. Hoćeš da zovem policajca? Evo, sad ću... Žena policajca, zovi slobodno. Ali treba da zoveš? Da. Zovi, brate. Šta sam ja tebi uradio? Šta sam uradio? Znači, sviram ti... Šta sam mi obiđi me, šta imaš ti sa mnom, bre? Ne mogu da te obilazim, vozi po protokolu i ne drži telefon. 30 na sat sam se kretao. Nisi se kretao. To je tebi sporo bilo, ti si žurila. Žurio sam, bilo. Kao prvo, od semafora se vučeš. Ne se raspravljam više. Jesam ja u redu? U redu si. Svoliko duže. Ali tvoj broj neću izvesti.